I ćao svima, drage moje. Ovo je video za devojke, tako da znate, muškarci, ako gledate, sklonite se odavde, zato što se radi o stvarima koje ste već pročitali. Uglavnom, radi se o stomaku posle trudnoće, o tome kako se izbaviti od strija. E sad, kao majka četvora dece, znate da sam 4 puta rađala, ja sam rađala sama, ko mi ne veruje, neka proveri, imate slike i video na mom Instagram profilu, mmmstillimitededition, tako da tamo morate proveriti, ako mi ne veruje, to jest možete proveriti. Uglavnom, znači, prvo dete kad sam rodila, ja nisam znala ni šta trebam da radim, ni šta nikako. Mislim, jedino što sam znala jeste da u trudnoći trebam da se mackam uljima, i kao naivna glupača, ja sam naravno išla i kupovala sam La Mer, kupovala sam Klinik, kupovala sam uglavnom sve te skuplje marke, koje su, nažalost, više odmogle nego pomogle i trebala sam bukvalno da mažem, kako se zove, da li se zove Šarićev melev ili tako nešto, mislim da trudnice koje su u Srbiji znaju o čemu pričam, ili tipa da mažete Pavlovićevu mast, ili kokosovo ulje, maslinovo ulje, ide neko od dete, moje drugo dete. Hoćeš da se snimaš? U prvoj trudnoći nisam znala šta trebam da koristim i umjesto da koristim prirodnije masti, ulje, prirodnije ulja, ja sam koristila ono što je skuplje, kao glupača, tako da skuplje ne znači bolje i u drugoj, trećoj i četvrtoj trudnoći najviše sam koristila kokosovo ulje, bio oil i maslinovo ulje, bukvalno. Znači kad nisam imala nešto od toga, ja sam bukvalno mazala šta god sam stigla i samo sam topila stomak. To je znači da imate što manje strija i da dobijete što manje strija. Prva stvar koju ja moram da vam kažem jeste ta da je predispozicija ka strijama, mi je dobijemo od majke, skuplje ne znači bolje. I kažem, stalno se maže, to je znači najviše utiče genetika na to da li ćete dobiti strije, da li nećete. Druga stvar jeste to šta jedete, naprimjer, pijete puno omega 3 ili jedete... Ne znam ni gdje sam stala, tako da izvinjavam se, već je 7. put prekinut video, tako da krećemo na stvar i idemo na ono glavno. Posle prve trudnoće, ja naravno nisam znala kako da se borim sa strijama i u prvoj trudnoći sam ih dobila najviše. Druga, treća, četvrta, bukvalno nisam dobila, ja mislim, ni jednu, možda jednu, ali bukvalno, ok, posle sa gošom sam dobila još malo, ali ja bukvalno, znači ja ih skoro nemam, hvala Bogu, Ja sam imala bukvalno malo nešto, ne znam li da vam pokazujem, ali nebitno, nećemo to da pokazujemo. Imala sam bukvalno, znači znam kad neko ima ovako, znači da dobiju baš puno onako, znači ja nemam to ni sa strane, ni ide, imam malo nešto. Ja sam imala tu, na primjer, najviše i ja sam to sklonila posle lava, ja mislim. Uglavnom, kako sam sklonila, doći ćemo do toga. Šta se dešava? Posle Filipa, ja ne znam šta da radim nikako. Ništa nikako, uglavnom ništa nisam radila. Posle toga sam zatrudnila sa Gošom, sa Gošom sam zatrudnila posle godinu dana, ja mislim godinu mjesec dana imao je Filip, kada sam zatrudnila sa Gošom. Tako da, ono kao mislim, bukvalno je to bilo odmah, tako da ništa nisam ni radila. Ajmo bukvalno da krenemo i da pređemo na savete. Stvari koje možete da radite kod kuće i koje pomažu jeste da se nastavite da se mažete i masirate uljima, znači kokosovo, maslinovo ulje i masirajte se bukvalno. Prvih 3-4 mjeseca posle trudnoće, to je jako bitno, znači masirajte jer će to da pomogne. Druga stvar koja također jako pomaže, i ove stvari sam radila posle trudnoće sa Sofijom, bukvalno sve ove stvari. Druga stvar jeste kontrastni duš, kontrastno tuširanje, uglavnom, znači topla hladna voda i to tako cirkulaciju ubrzava i daje elastičnost koži. Posle toga vi se masirate, znači sve jedno masaža mora da postoji. Također ovdje kažu objortovanje, to je nešto da se mažete pa se uvijate nečim, ja ne znam kako se to kaže na srpskom, stvarno ne znam kako se kaže, nisam radila, niti znam kako se radi, ali devojke to preporučuju, na ruskom se zove objortovanje, tako da mislim da ću ovdje da vam stavljam 1, 2, 3 da bi vam bilo lakše da pratite savete.
Znači, ja sam radila masažu, radila sam kontrastni tuš posle Sofije i to su stvari koje su meni najviše pomogle. Zašto? Mogu tako da kažem. Zato što sam ja posle Goše i posle Lava, odmah posle trudnoće, išla na RF lifting. Crveno ono kao zračenje i onda vam kao prelaze i greju stomak. Mislim, to u stvari skupljanje kože kao zatezanje kože i mislim, nema neki, ne pomaže kod strija, ali pomaže za zatezanje kože. Ja sam, na primjer, posle mjesec dana, mjesec i po posle porođaja uvek išla, na primjer, na to. Znači, kada prestanemo da imamo ono što imamo posle trudnoće, onda ja odem na to, krenem da idem na to i idem svaki, možda, po svakog mjeseca sam išla ili prvih nekoliko puta na dve nedelje. Uglavnom, ja posle Sofije nisam ništa od toga radila, stomak mi je u 10 puta boljoj situaciji nego što je bio posle Goša i posle Laposta. Telo uopšte neću ni da komentarišem, bukvalno tad mi je bio u najgorem stanju. Sada mi je bolji nego posle drugi, posle treće trudnoće. Vi možete to zamisliti, mislim, ja stvarno ne mogu da verujem. Nisam radila ništa, posle znači sam nisam ništa, nisam ni jedan put radila RF lifting, a godinu dana je prošlo, Sofija već ima godinu dana. RF lifting nijedno nisam radila meso niti. To je druga stvar. Mezoniti, u stvari lažem, radila sam nešto, ali to sam radila pre dva meseca, prvi put i sad drugi, ali sad ću dođem do toga, čekajte, zato što sam se zbunjala. Mezoniti, to preporučujem svakom, međutim, to je stvar koju mora da zna neko da radi. Znači, ako idete kod kozmetologa koji ne zna to da radi, meni su jednom napravili tako sranje da sam ja morala da idem u Moskvu da mi poprave. Znači, bukvalno, to je bilo pre dve godine, bukvalno posle Lava sam imala baš stranje, da sam otišla kod kozmetologa od u Kazahstanu, koja kao zna šta radi, zna kako se to radi i... Vi ne znate šta je meni bilo sa stomakom, vi ne znate, bukvalno umjesto da rastegne kožu, ona je stegla ovako. I posle mjeseca dana sam ja htjela da umrem i znači brzo, kad sam vidjela što je napravila, onda sam išla na RF lifting, to sam ispravila dva puta, tad sam bila u Srbiji, by the way, kad se to desilo. Išla sam u Srbiji na RF lifting i to sam ispravila sam kao situaciju više manje, vratila se u Kazahstan, posle mjesec dana iz Kazahstana išla za Moskvu da mi popravi i onda mi sve to ispravila, tako da sve bilo kako treba na kraju. Uglavnom, mezoniti su super ako zna kozmetolog da ih radi. Znači, idite kod proverenog kozmetologa ko radi to, tako da, mislim, to znate svi, to se radi za zatezanje kože lice, na primjer, ili rade brow lift ili ne znam nešto, mislim, rade sad one kao lisi. Ono kao, kako se ona radi ovako, kad podignula, mislim, koliko je dobro. Ćao, ćao. Uglavnom, to je neće ostaviti, ali nebitno. Znači, idite na to i to će vam super zategnuti kožu. To je drugi savjet. Znači, RF lifting je super, samo kažem, ja ga još uvijek nisam radila sad posle Sofije, a mislim će mi super pomoći i glavno je da čekate. Znači, nemojte da žurite. Čekajte, da dođem sebi, samo što mi se srce nije zaustavilo, znači odjednom, ne znam da se čuje na video, odjednom čujem brištenje i dranje, ne znam šta je, ne znam ko je, trčem tamo, provaljam da je moj muž uzeo, pošto Goši izlazi prvi, jedinica pošla je, ja kapiram da je muž počeo da mu vuče, Goša vrišti kao da ga neko, ne znam ja šta da mu radi, znači derne se vrišti, i znači ja ne mogu, ja, meni je toliko loše, ja ne mogu da idem tamo, što ne mogu da gledam kako mu vadi zub ili ne znam šta, nije ga izvadio, kaže da ima jako dug koren, a drugi izlazi odande, ja to ne mogu, ja ne mogu. Znači zubar, ja, znači to je fobija, znači ja ne mogu. Sve u redu. Zub je koji klati se na mjesto, tako da okej. Okay. Uglavnom, ne znam gdje sam stala. Znači imamo ovaj video i bukvalno prekidanje 20 puta. RF lifting, da, mezoterapija, ne, mezoterapija, dobro, okej. Okay. Znači mezoniti to super preporučujem, RF lifting preporučujem, to zateže kožu, samo nemojte da radite odmah, već radite one kućne varijante, barem 3-4 mjeseca i posle toga krenite na RF lifting, na niti krenite možda 7-8 mjeseci posle porođaja, to tako preporučujem. Zato što sam ja, na primjer, radila 6 mjeseci posle porođaja sa Gošom prvi put mezoniti i to mi je tako super ovako zateglo kožu, tako da to je stvarno jako preporučujem. Međutim, kažem kako sam se zeznala drugi put, posle trećeg porođaja sa Lavom,
Zasnula sam se jer nisam išla kod kozmetologa gde sam trebala u Moskvu, jer sam bila ovde, tako da sada čekam Moskvu i kad budem bila u Moskvi sigurno ću da opet to uradim, zato ovde ne smem, ali idite, znači na primjer nešto je bezopasnije ako trpite ubod igli, idite na mezoterapiju, to je na primjer nešto sam radila, mislim da ste vidjeli u vlogu, rekla sam vam da sam radila lice i stomak. To je bukvalno preparat sa hijaluronskom kiselinom koju vam ubacuju tamo, na primjer, gde imate male strice, da ih popuni i eto, to je to. Samo ne stavite hijaluronsku kiselinu tipa kao usne, već onu slabiju koja samo uvlažnjava kožu i to stvarno isto jako pomaže. Meni je stomak stvarno da pucnem u drvo, savršen sada, bukvalno mislim nije savršen, kako je bio pre trudnoće, ali posle četvora dece, mislim kao i posle prvog mi je bio 10 puta gore stanje nego posle četvrtog deseta, tako da, eto, to su neki moji savjeti. Znači, imam još jedan savjet, laser. Laser pomaže, hoću da idem na laser i da još jedan savjet. Peeling, znači peeling. Peeling super pomaže, hemijski peeling ili laser ili hemijski peeling, sličan je rezultat. Ja sad ne znam, stvarno sam htjela da idem, sad ću u toku vloga na sledin zato što je decembar. I hoću da idem ili na laser sa RF liftingom, postoji laser sa RF liftingom koji sam radila posle lava i to i zateže i znači sklanja kao ožiljke. To je super, ili hemijski peeling, možete da kombinujete, zato što, mislim, ne znam, ako radite sa decembra jednu stvar, januara drugu, onda bi to bilo stvarno super. Tako da ja ću nešto od toga raditi sigurno i vodimo sa vama, sa mnom obavezno, samo neću baš prikazivati. Eto, mislim da sam završila ovaj video ovdje, ispod je previše dug, ja mislim ispod, znači i djeca su me prekidala, muž je vadio zub Goši, nije ga izvadio, dobro je. Tako da, eto, znam da ste ovoliko jako dugo čekali ovaj video, nadam se da vam se dopao, imate, znači, bukvalno sve što sam ja radila sam vam rekla, rekla sam vam šta kako, rekla sam vam koje su mi greške, znači da sam počela odmah sa tim procedurama, a ne bi trebalo, znači najbolje je uvek prirodno, tako da više čekajte, radite masaže, kontrastni duš, tuš, kontrastno tuširanje i posle toga, na primjer, krenite RF lifting, pa mezoterapija, pa laser ili hemijski peeling i onda zatezanje mezonitim i mislim da bi to bilo savršeno. Tako da, eto, to bi bilo to što se tiče mene, stomaka, strija, posle porođaja, kože koja visi, ne znam nije šta, uglavnom, to su moji najiskreniji savjeti, znate da vas uvek savjetujem iskreno, znam bi bilo to, ostanite sa mnom, družimo se i dalje u vlogmasu, moj vlogmas će trajati, ja se trudim da on traje do 7. januara, zato što vlogmas treba da traje do Božića, naš Božić je 7. tako da potrudit ću se da i moj vlogmas bude do 7. tako da družite se sa mnom, volim vas puno, ljubim vas,